Sada reč ima narodni poslanik Sreto Perić. Gospodine Periću, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, gospođo Rakić, naše polazne osnove se razlikuju od vaših i vama je dozvoljeno svakako da hvalite i do sada zakonska rešenja kao i ono što predlažete izmene i dopune. Mislim da se niste ni razumeli sa ovlašćenim predstavnikom Srpske radikalne stranke. Nije osporeno vaše pravo kao narodnog poslanika da podnesete predlog izmena i dopuna ovog zakona, nego su mi govorili o jednom različitom tretmanu i odnosu ovog doma prema građanima Srbije. I o tome ću ja da kažem nešto kasnije. Ovo ne kažem da neće dovesti do nekih promjena koje će možda imati i direktne koristi za građane Srbije. Ako ništa drugo, vi to favorizujete i kažete čak da se ovde pokušava osnažiti načelo efikasnosti i ekonomičnosti. Ne treba robovati tim principima i tim načelima ako suština i sadržaj onog što ćemo imati sa ovim predlogom zakona ne zadovoljava potrebe građana Srbije, odnosno ne rešava nagomilane probleme. Ja sam potpuno siguran da ovakve izmene i dopune zakona ne mogu da reše brojne probleme koji stoje pred građanima Srbije, a i pred Republičkim geodetskim zavodom. Kolega Matić je istakao da je mali broj ljudi, odnosno postavio jednu dilemu kad je izneo tačan broj zaposlenih u Republičkom geodetskom zavodu i rekao da li je to dovoljno, pa je rekao da nije i tu postoje određeni problemi. Ali ono što vi nazivate reformom u Republičkom geodetskom zavodu, to je znači jedna posebna organizacija Republike Srbije koja vrši državne poslove. Ako to ima na tom nivou problema sa brojem zaposlenih, a što mislite kakva je situacija u nekim manjim opštinama? Pa su ranije možda neke službe imale 11, 12, 13, 15 zaposlenih, sad to ide na 1, 2 ili 3. Organizacija, mi smo malo i gledali organizaciju, unutrašnju organizaciju tog Republičkog zavoda, odnosno Republičkog geodetskog zavoda i videli smo da tu postoje sektori, šest sektora, naravno sa različitim obavezama, odeljenja, službe za katastar nepokretnosti. E, tu možda i jeste najveći problem. Službe su sada zadržale mesta koja imaju status gradova, dok u opštinama, u manjim opštinama, to se spustilo na nivo odseka, grupe, a najavljuje se da će to biti šalteri. Šalteri u kojima otprilike po organizaciji, po hijerarhiji se kaže zaposlenim tamo da njima nije dozvoljeno da primaju stranke. I tu će onda pojaviti određeni problemi. Mogu da vam govorim o 10 mesta najmanje u Srbiji koji posle radnog vremena, isteka radnog vremena, u opštinama, u sudovima, u domovima zdravlja nemate više nikog da vidite ili veoma mali broj tih građana. O tome mora da se vodi računa i ova vlada mora to da podigne na nivo strategije, na nivo načela ili principa. Šta hoće sa malim sredinama? Već neki državne institucije ne postoje u manjim mestima. Imali smo reorganizaciju pravosuđa, to je bilo znači 2009. godine i nadalje. I možete vi kasnije da kažete, mi sada možemo da govorimo samo o ovom zakonu koji je na dnevnom redu. I vi ste tu u pravu. Ali mi moramo da govorimo o životima građana koji su i onda, i danas, i sutra, i za vekove treba da ostanu tamo gde sada jesu. Neke mere koje će posle vlada da preduzima, ako sad napravimo pogrešan izbor kod lečenja neke vrste bolesti, neće dati nikakve efekte, a trošak ćemo mi imati. I šta može često da se zameri zaposlenim u katastru? Pa zato što je bilo od ranije puno nagomilanih, nerešenih problema ili predmeta. I oni sad počinju da rešavaju. I što bi se reklo kolokvijalno, ne dižu glavu sa tog predmeta. Ali korisni građanin koji je imao potrebu da dođe u katastar, nije rešen njegov problem. On ne vidi onih 8 sati efektno provedenih ili možda 7,5 ili 7, gde zaista nema šta da se zameri zaposlenom. On vidi da njegov problem nije rešen.
Ovo govorim o boljim primjerima, o pozitivnim primjerima. Ima sigurno onih primjera koji ne rade svoj posao onako kako bi trebali i nemaju ni zrno odgovornosti. Znate da je u katastru sad postoji obaveza za zaposlene da se evidentiraju nešto slično ovom, da se evidentiraju da su tu, a nije merljiv rezultat rada. Onda se destimulišu oni koji su i stručni i spremni i žele da menjaju neke stvari. Mi smo ovde kao epohalno otkriće ovog predloga zakona rekli da više ne može da se desi da stranka ide dva puta pokušano da mu se uruči neko pismeno rešenje. Pa on nije bio kući pa se vratilo u poštu, pa onda on je bio dužan u roku od 24 sata da se javi tamo da bi to preuzeo. Ko je to izmislio? Je li to Božija neka volja, Božji princip? Nije. Nekim aktom regulisano. Pa to je bilo potpuno besmisleno. Kao što sad ima smisla taj rok produžiti na jedan razuman. Inače, rokovi treba da budu razumne sad. Razumni rokovi u sebi sadrže i objektivno i subjektivno. Šta je to za mene? Može da bude nešto razumno, da neku stazu pretrčim u nekom vremenu, za kolegu Mirčića treba manje ili više, to je sad malo možda se vodi polemika, šta je to razumno. Jeste, koji je novac tamo i zbog čega možda treba trčati. Da, ovde ne govorimo o tome na takav način, nego zaista mi želimo da damo jedan doprinos kvalitetu ove rasprave sa željom da građani Srbije osete neki boljitak. I zaista svakog građanina, mene i kao narodnog poslanika, predstavnika građana Srbije, jeste pogodilo malo kad vi kažete treba vama 126 da bi vi mogli neki svoj predlog da stavite na dnevni red. Pa pokažite dobru volju, ali ne prema poslanicima Srpske radikalne stranke, nego prema građanima Srbije. I vi znate dobro da su mi imali jedan drugi zakon, ne bi sad uopšte ni da pominjemo kojim se radi, jer je želja naša bila da se to reši na takav način. Jedan drugi zakon na osnovu takođe određenog broja prikupljenih potpisa ušao u proceduru, pa se i nazivao nekim imenima, kao diplomirani pravnik, nisam pristalica da zakoni imaju neka lična imena, jer to je potpuno nepotrebno i to sad nije ni bitno. Nije zakon ni ušao u pravni sistem Republike Srbije sa tim nazivom, ali ovaj predlog Srpske radikalne stranke da se pristupi izmenama zakona o obezbeđenju i izvršenju je morao ovde da bude prihvaćen kao predlog, a kasnije da li bi on naišao na 126 narodne podrške od 126 poslanika ili ne bi, to je drugo pitanje. I još jedna stvar, da građani Srbije znaju šta ih može vrlo lako snaći, kažete vi ovde ne mora da ide čak u katastar, u obrazloženju do duše, već da sve poslove u vezi sa upisom prava na nepokretnosti završava odlaskom kod javnih beležnika. E, to je... Pa to je sjajno, koleginice. Kod javnih beležnika to vam je nekako u rangu i izvršitelja. To ne kažem ja, to kažu građani Srbije. To kažu građani Srbije sasvim u pravu. A znate zbog čega su u pravu? Zbog taksi ili zbog naknada koju oni moraju da uplate. Još uvek je ono što građanin treba da plati kod državnih organa jeftinije, ja bih rekao, nekako ekonomičnije nego što je to kod ovih organa koji su, rekao bi, odrođeni od sistema pravosuđa u Srbiji. Ja o tome govorim vrlo često, jednom će verovatno biti sluha da se to shvati da mi menjamo naš pravni sistem i raduje me što je kolega Komlenski, eto ga tu ispred vas, kaže da bi trebali da preispitamo i mrežu sudova. I kad se pozivate na Doing Business listu, znači, to je ekonomski neki uspeh. Međunarodna banka, odnosno Svetska banka, je rekla i pravi neki redosled od 1 do 190 i imaju neka pitanja koja treba rešiti, pa oni na osnovu toga to i ocenjuju. Ali ovde treba da imamo u vidu, ne odvija se život, da ne shvate me pogrešno, građani koji žive u ovim nekoliko velikih mesta koje ću pomenuti, Beograd, Novi Sad, Niš, Kragujevac, ne odvija se život u Srbiji samo u tim mestima. Građani Srbije žive i u Varni, i u Ljuticama, i u Crnči, i u Vrhpolju, i u mnogim drugim mestima. Treba voditi računa i o njima. Probajte jednom da
i ovo ste rekli da ste otvoreni za saradnju, da vi to hoćete da uradite, tu nema nikakvih problema, da ćemo menjati u hodu zakonske propise. Zakoni su ozbiljna stvar. Rekli ste, podržavam tu, da ste napravili analizu efekata posle sprovođenja određenog zakona. To uvek moramo da imamo na umu. Zakon je nešto što mi donosimo, što narodni poslanici donose i što je moguće, ali treba uvek sagledati kakve posledice, bilo koji zakon, pre nego što ga izglasamo ovde, kakve posledice ima za građane Srbije. Imaju smisla i građani podržavaju samo ono što dovodi do određenog napretka i ono što stvara bolje uslove za njihov život. Hvala vam. Hvala kolega Periću. Reč ima Katarina Rakić, izvolite. Zahvaljujem gospodine predsedavajući, zahvaljujem se i vama gospodine Periću i evo kao da dosta stvari o kojima ste govorili govorimo upravo u istom pravcu, u istom smeru, a kao da se ne razumemo. Što se tiče prvoga što ste pomenuli, a odnosi se na sistem ekonomičnosti i efikasnosti, rekli ste da ne treba uvek se ići ka nečemu da bude što brže i efikasnije, ako to menja suštinu. Pa ono što je predloženo ovom izmenom i dopunom zakona jeste samo put kojim će se određeno rešenje dostaviti građanima. Znači, ne menja se suština. Mi rešenje ne menjamo ničem. Nijednim predlogom, nijednom članom zakona. Menjamo put kojim će građani, znači, to je taj deo efikasnosti i ja smatram upravo to što ste rekli na kraju. Neće građani morati da dolaze u Beograd, recimo, ako im je iz Beograda ili nekog grada u Srbiji, iz katastra u nekog grada iz Srbije, neće morati po njega da dolaze u Beograd, u Kragujevac, Novi Sad, nego će im stići u poštu, u njegovom mestu, u njegovom selu i biti tu 15 dana. Znači, on neće morati da ide u grad. Znači, upravo radimo ovim predlogom ono što vi u stvari hoćete, a kao da se ne razumemo. Znači, princip efikasnosti i ekonomičnosti se odnosi samo na dostavu pošte, ne na rešenje. Mi ne možemo uticati na to što u njemu piše, samo možemo uticati na to da pokušamo da smanjimo gužve, tu se isto slažemo, apsolutno, i to nema veze da li je neki mali katastar po Srbiji ili je neki veći centar. Gužve su svuda. Znači, apsolutno tu možemo da se složimo, haos je svuda, gužve su svuda, zaposleni u katastru su nervozni svuda, malo ih je, ne mogu da stignu da urade. Tu apsolutno nema dileme i upravo sve izmene, svaka izmena koja je išla na ovaj zakon, upravo ide u prilog tome da se taj haos sredi. Ono što ste pomenuli da neko ima u planu da zatvara katastre, manje centre, to nije tačna informacija, to je proisteklo iz perioda kada je bio štrajk u RGZ-u i tada je potekla ta priča, a ja evo moram tako nešto da demantujem, znači katastara i onako imamo jako, jako malo, tako da svako zatvaranje bilo kog odeljenja katastra još bi dovelo u goru situaciju, to apsolutno nije ispravna situacija. U prilog tome mogu da kažem da je skoro otvorena u opštini Rakovica, otvoren je šalter Republičkog geodetskog zavoda, tako da evo, ne mogu da se složim sa vama, verovatno vam je ostala ta stara informacija. Takođe ste rekli što se tiče zaposlenih da se evidentira njihov dolazak, odlazak na posao karticom, a da rezultat nije merljiv. Pa rezultat je upravo merljiv brojem određenih predmeta. Znači, to je ono što je njihov rezultat. Ne može se drugačije meriti. Nisu oni mašina pa da se meri to što uradi. Znači, broj predatih predmeta u odnosu na broj predmeta koji su donete rešenja, to je taj rezultat i dobila sam informaciju da po celoj Srbiji, odnosno za čitavu Srbiju, postoje rezultati, odnosno koliko je predmeta predato, koliko je predmeta urađeno, sve se nalazi na sajtu Republičkog geodetskog zavoda, tako da u svakom trenutku možete ući u taj podatak i pogledati tačno šta vas interesuje. Zahvaljujem. Hvala, gospođo Rakić. Pravo na repliku ima Sreto Perić, izvolite. To je opšte mesto kad sam ja govorio o nekim principima kao što je ekonomičnost, efikasnost, a šta se dobija, upravo posledice ovog predloga zakona jesu više šminka nego suština. Vi sad hoćete meni da kažete, koleginice,
da ja nisam dobro video, ja bio u jednom odseku, mislim da se tako zove, u jednom odseku i radilo je nekad 13 zaposlenih. Sada sa jednim posuđenim iz drugog odseka ima četvoro. Ljudi daju sve od sebe da izađu u susret građanima, da daju najbolja moguća rešenja i odgovor na zahteve građana Srbije. Ali ne vredi, njihova ovlašćenja su smanjena. I nisam im se pojavljivao ja kao nadzor ili neka vrsta revizije, nego sam tačno video šta se meri, šta se boduje, šta je osnovno za njihovu mesečnu zaradu. Samo provedeno vreme. I tu nije problem, jer zaista odgovorno rade, ali to ne sme da bude u velikim katastrima, gde sam potpuno siguran da nije opterećenje isto, evo sad da kažem, uslovno i u Rakovici. U Rakovici i u nekim drugim mestima. Pa pojavit će se na području grada Beograda, pretpostavljam tamo gde ste vi nekad radili u Grodskoj, da bi rešavali ove probleme koji su prisutni, poznati skoro svakom građaninu Srbije u Kaluđerici. Tamo će verovatno biti potreban mnogo veći broj nego što je to u nekim drugim, nego na Novom Beogradu. Uslovno govorim ovo, nisam siguran da je ovako. A mi ćemo da prepisujemo i da prihvatamo i usvajamo neke standarde Evropske unije gde su neke stvari na drugačiji način potpuno rešene. Pa mi imamo problem već sad u zdravstvu. Zato što kod nas mora da bude jedan lekar, ne znam nija na koji broj pacijenata, kao u nekim drugim državama. Pa mi ne možemo sva mesta ni u Srbiji da izjednačimo. I mislim da to nije u redu. Nije to pitanje vaše sad kao predlagača ovog zakona, ali kao narodnog poslanika koji podržava ovu vladu, svakako jeste. Mi moramo na tome da vidimo šta ćemo. I govorio je, ne mogu sad da se setim kod narodnih poslanika, kad je u pitanju ostavinski postupak, pa koliko tu imamo zloupotreba, koliko nam dugo to traje. Zloupotreba je u smislu da neko ko bi trebao da bude naslednik, ima nasledno pravo, neće da prijavi adresu na kojoj se nalazi zato što nije u dobrim odnosima sa svojim srodnicima i slično. I to su sad otežavajuće okolnosti da profesionalan i stručan čovjek to razreši na pravi način. Imamo mnogo zemljišta. Imamo mnogo zemljišta koje se ne zna ko su vlasnici, jer se ne provodi postupak do kraja. Hvala gospodine Periću. Katarina Rakić ima reč, izvolite. Predsedavajući, pa žao mi je što čujem da je ovaj predlog zakona na kome smo zaista vredno radili, ne samo ja, nego i mnogi stručnjaci. Žao mi je da čujem od vas da su oni samo kozmetičke prirode, tako isto možete reći da su onda i izmene i dopune zakona o planiranju izgradnje bile isto kozmetičke prirode, pa evo ti zakoni, odnosno sve te izmene zakona dovele su do toga da danas u Srbiji imamo 53.642 gradilišta, da je samo u oktobru prošle godine izdato 2.410 građevinskih dozvola. Znači, to ne mogu nikad biti kozmetički podaci, statistika je vrlo jasna, podaci koji govore su vrlo jasni, a pored toga možete sami da se uverite kako napreduju, mislim, možete pogledati sami, evo, bar Kneza Miloša prođite pa ćete se sami uveriti koliko gradilišta ima. A ono što ste, o čemu ste sada govorili, nema veze sa katastrom, ja ponavljam, katastar samo evidentira rešenja, ne donosi katastar rešenja o ostavini i šta ste već pomenuli. Katastar je registar, znači rešenje donosi drugi organ, katastar ga sprovodi, tako da ovde možda smo malo pobrkali neke termine ili podatke, ali mi je to čudo od vas, tako da prosto, kažem, žao mi je da na ovakav način govorimo nešto što zaista ima za cilj da pojednostavi i poboljša rad katastra koji, eto, složili smo se svi, da ima jako mali broj radnika, da nedostaju radnici, da ne radi efikasno, da su gužve katastrofalne, predmeti stoje i sada kada imamo jedan predlog zakona koji zaista treba da pomogne u mnogom efikasnosti i da rastereti te gužve, jer koliko recimo imate slučajeva da čovek koji dođe po svoje rešenje, koje još nije stiglo, koje se vratilo recimo iz pošte u katastar, još nije stiglo u katastar i sad imate recimo da čovek tri puta ode do katastra i da potroši samo 5 minuta zaposlenog u katastru u objašnjavanju gde je njegovo rešenje. A imate recimo danas 10 takvih. Znači, čovek je proveo samo 2 sata zaposlen u katastru
samo 2 sata objašnjavajući se sa građaninom da ne zna gde je njegovo rešenje, jer njegovo rešenje još nije stiglo nazad od pošte do katastra. I sada ćemo imati ovakvu situaciju u pošti, znači građani prvo neće morati uopšte da dolazi do katastra, jer će njegovo rešenje biti 15 dana u pošti, građani će lepo moći u roku od 15 dana da ode da ga preuzme. I samo kad zamislimo i ispričamo čitavu situaciju, vidimo da imamo jedno rešenje koje ne može biti kozmetičke prirode. Hvala. Hvala, gospođo Rakić. Sreto Perić, izvolite. Koleginice Rakić, pa ne uzimate baš najbolje primere za objašnjenje. Vi kažete, i ne mogu matematički tu da vam to osporim, kažete ako jedna stranka dođe, pa potroši 5 minuta ovaj da objasni, a dođe takvi 10, to je 50 minuta. I pošta, i katastar, i ova Narodna skupština i predsednik Republike su tu zbog građana Srbije, a nije obrnuto. A imaju ovde kolege koje se krste, ja preporučujem, imaju liturgije nedeljom, imaju i drugi praznici, pa ne bi bilo loše da odu tamo malo da se pomole Bogu. Ovo je mesto gde debatišemo, gde razgovaramo o predlozima zakona, glasamo za njih, tako da to ne treba, zar neko nema pravo da iznese svoj stav. A ja sam potpuno siguran da stručnije komentarišem, jer moje osnovno zvanje i zanimanje je ovo što jesam sad, a bilo je i pre 30 godina i više od 30 godina, a za neke nisam siguran da je ono kad smo se upoznali što je bilo njihovo zanimanje i što je danas, i još usput da naglasim samo, da ljude koji se obrazuju celog života izuzetno cenim i poštujem, a one koji dolaze do tih diploma i do nekakvih akademskih i sličnih zvanja, to je nešto drugo, to mislim da i oni sami treba toga nekada se postide. Hvala, gospodine Periću. Reč ima Boban Birmančević.